Možeš li požuriti, Mario? Ne mogu stalno da čuvam stražu. Pa gde je Dijaninor Marić? Šališ se, Mario, ti si maskota tima. Kako ne znaš gde je Dijaninor Marić? Četvrti ormarić u sredini. Požuri, neko dolazi. Četvrti ormarić? Da li si ozbiljna? Gde je Dijanin dnevnik? Mario, stvarno, da li si ozbiljan? Da, Dijanin dnevnik, da. Požuri. O, našao. Ne budi tako spor. Da li se sećaš ko ti je inače pomogao da postaneš maskota? Dakle, nema veze sa Kitty. I šta kažeš da sa prijateljstva pređemo na ozbiljniju vezu? Sviđaš mi se. Pa ne znam, ako saznaj da sam ukrao dnevnik, izbacit će me. Ne brini, vratit ćeš ga nazad čim ga pročitam. Neće ni primetiti. Odlazi s tela, moram da se prezvučem. A šta je sa ozbiljnom vezom? Neko dolazi. Imaš vremena do večeri da odlučiš. Ćao, Mario! Zdravo, devojke! Devojke, sačekajte malo, želim da zapišem u svoj dnevnik o poklonu koji mi je dao Kiril. To je tako slatko! Dao mi je pismo i svesku da zapišem kada imamo dejtove i da ih nikada ne zaboravim. O, Dijana! Možeš li to uraditi nakon treninga? Mario, stvarno si čudan, ali znaš šta mi se sviđa kod tebe? Uvek nas čekaš obučen u kostim. On samo želi da ostane naša maskota. Devojke, jel neko video moj dnevnik? Ne? Devojke, što je sa treningom? Hoćemo li? Mario, sačekaj. Devojke, sve moje tajne su u tom ličnom dnevniku. Ko bi to mogao ukrasti? Pa, sigurna sam da su ga Kitty ukrale. Da, ni ja ih iskreno ne volim. Sigurna sam da to nisu bile Kitty's devojke. Znaju da ne mogu da uđu u teretanu. Dođavala, devojke, zar ne razumete? Ako neko pročita moj lični dnevnik, cijela vila će znati za to. Da li to znači da umjesto treninga tražimo tvoj dnevnik, Dijana? Ne, sada ćemo trenirati, onda ćemo potražiti lični dnevnik. Moramo sve okupiti i otkriti ko je to uradio.